slika sezone, se 24, evo 25. godina. Želim svakom koji je bilo kako psihički poremećaj da kažem ne treba ti da imate autostigmu. Ja nemam autostigmu, nikada je nisam ni imala, zato sam ovdje. I zato mogu otvoreno da pričam. Niko od nas nije što, ja nemam štitnu žlezdu, šta, da sam štitnjača ili sam bipolarac. Mislim, nemoj da se ograničavamo na ono što imamo od bolesti. Treba da se borimo da nam bude bolje i da budemo stabilni. Moj život je bio jako težak, imala sam ogromnu traumu u životu, ostavila sam sve to iza sebe i idem dalje. Što se tiče, ja nemam autostigmu. Ja svakome kažem, ja sam psihijatrijski korisnik, usluga i ne stidim se toga, jer to je bolest koji svakako. A druga stvar, ja sam doživjela 1001 put stigmu, čak i od lekara, specijaliste. Kad ja dođem i moram da nosim dokumentaciju sa sobom i ja donosim izveštaj iz Laze Lazarevića da piše bipolarni poremećaj, ali u blagoj depresiji, kada ja dođem i kažem svoje simptome na fizičkom nivou šta mi fali i ona bez pregleda mi kaže ne, vama je sve u redu, da. Čak me i ne posluša i ne pregleda internista. I kaže što merite pritisak u dva noću, treba da spavate. Pazite tu stigmu, onda sam imala stigmu od psihijatrijskih lekara. Da ja kažem ja imam nuspojavu od toga i toga. Da bi ona rekla da, ali vi morate i dalje da to koriste. I šta onda uraditi, promenite do par. Ići dalje. Jer vidite da negde štriti ako je terapija. I što sam htjela da vam kažem, neću dugo da dužim, jeste radna terapija jako bitna. Ja sam u invalidskoj penziji, međutim ja sam predsjednik udruženja Duša, to je udruženje korisnika psihijatrijskih usluga i članova njihovih porodica, mi stručnjake nemamo, ni psihologe, nikoga, mi imamo grupe samopomoći koji sami korisnici drže i koji smo podržali.